U okviru projekta portala Mladenovac uživo u susret 2019. godini danas govorimo o poljoprivredi. Poljoprivredi na teritoriji gradske opštine Mladenovac i to je povod razgovora sa gospođom Gordanom Dimitrijević Bjeličić, članom veća gradske opštine Mladenovac, zaduženo za poljoprivredu. Između ostalog, govorit ćemo i o podsticajima. Opština Mladenovac je u ovoj godini 2018. uradila dosta u oblasti poljoprivrede. Ako govorimo o podsticajima, mi naše poljoprivredne proizvođače podstičemo na tri nivoa. To je sa opštinskog nivoa imamo konkurs za veštačko osemenjavanje, a ujedno imamo konkurse za udruženje. Ako posmatramo beogradski nivo, nivo grada Beograda, to su konkursi, četiri konkursa, četiri javna poziva, gde se naši poljoprivredni proizvođači mogu javiti na konkurse za mehanizaciju, za protivgradne mreže, za pčelarstvo. To je širok dijapazon, već četvrtu godinu za redom grad Beograd opredeljuje sredstva za poljoprivredu. Naši poljoprivredni proizvođači, mislim poljoprivredni proizvođači sa opštine Mladenovac su informisani, edukovani, poljoprivredno stručna savjetodavna služba pomaže pri apliciranju za taj konkurs i nama se iz godine u godinu povećavaju sredstva koje mi od grada Beograda uzimamo. Prošle godine u 2017. godini grad Beograd je opredelio 120 miliona, od toga smo mi uzeli nekih 25, odnosno poljoprivredni proizvođači aplicirali i dobili sredstva, a ove godine grad Beograd je povećao za 50%, znači 180 miliona. Konkurs još nije završen, baš zbog tog velikog interesovanja i mi računamo po tim preliminarnim rezultatima da ćemo negde oko 40-45 miliona dobiti u svim oblastima, znači po svim javnim pozivima se dosta naših sugrađana javilo i ja ne bi izdvojila sad dalje bilo za mehanizaciju, više za pčelarstvo, ali mislim da su ljudi upoznati, da reaguju, apliciraju i da to je podsticaj od 80%, jako veliki podsticaj, da to njima odgovara i oni se javljaju i apliciraju. Što se tiče ministarstva, tu imamo jako puno podsticaja, isto tako savjetodavna služba vrši i edukaciju i pomaže pored lokalne samouprave, tako da mislim da su naši poljoprivredni proizvođači upoznati sa svim tim javnim pozivima i redovno se odazivaju. Dolaze li poljoprivredni proizvođači ovde u gradsku opštinu Mladenovac da se konsultuju i zbog saveta? Rekao bih sada se sve to na neki način i drugačije digitalizovalo i putem kompjutera, što nije bilo ranijih godina. Spomenuli ste su dobro edukovani. Pa jesu, naši poljoprivredni proizvođači su dobro edukovani. Svi javni pozivi, svi podsticaji, sve informacije koje imamo mi izbacujemo na sajt opštine Mladenovac. Oni su s tim upoznati, međutim, oni dolaze u gradsku opštinu Mladenovac, međutim, mi ne čekamo da oni dođu kod nas. Mi radimo razne tribine po selima, ovo vreme uvek iskoristimo u proteklim godinama, mislim, iskoristimo da odemo u sela. Ja lično smatram da nisu samo podstice i ulaganje u selu, u obrađivanje zemlje, kako bi ja rekla, da nisu bitni za selo. Za selo je bitan i put i škola i obdanište i sve ono što prati jedno selo koje treba da živi. Naša četiri sela su se praktično malo izdvojila, mogu slobodno da kažem, to je Kovačevac sa svojim kulturno-umetničkim društvom, jednostavno selo je oživelo, isto tako Rabrovac sa Prelom, kako se zove Dubona sa svojom izložbom voća. Dubona je jedno selo, ja to selo zovem selo Voćnjak, iz razloga što oni apsolutno jedno na drugu voće se nadovezuje. Oni su imali predivnu jednu izložbu koja ove godine dobila malo neki drugi karakter. Za sledeću godinu već pripremamo jednu širu, veću manifestaciju i mislim da će to da bude isto jedan veliki pomak za to selo. I mislim da bi sva druga sela morala da se uključuje. Za to nisam normalno samo ja zaslužna, to je saradnja međuresornog, u okviru veća postoje ljudi koji rade kulturu, koji rade druge oblasti i mislim da samo takvom saradnjom možemo da podignemo selo. Rekao bi da ste neke događaje uobličili, ste li sada rekli da postoje ljudi u okviru veće koji rade neke druge oblasti? Zašto to kažem?
od nekih manifestacija koje smo imali ranije, pridodane su još neke nove, vi ste se tu resorno uključili, neke manifestacije koje su i prelepe. U godinima smo imali samo manifestaciju za vinare, da tako kažem. Yes. Stočari, pa to se je vratilo u Mladenovac nakon iz godina. Imali smo sada jednu izložbu sveće, koja je isto takođe lepa, pa medera i tako dalje. Pa ovako, što se tiče tih izložbi, mi smo ove godine, u 2011. poslednji put je bila izložba goveda simentalske rase, koja je inače bila na republičkom nivou. Mogu nam je pozavideti, da ne kažem čitava Srbija, ali ja smo bili jedno mesto gde je stočarstvo bilo jako razvijeno. I sad nismo loši, ali ove godine smo uspeli da napravimo jednu revijalnu izložbu gde su se naši ljudi odazvali, bila je prelepa, a ove godine mislim da će, evo već smo imali jedan sastanak pre 3 dana sa stočarima, sa udruženjem stočara koji su zainteresovani da ove godine ponovimo tu izložbu. Evo mogu si slobodno da izgovorim sad, bit ću u okviru proslave dana opštine, verovatno 30. jula, očekujem mnogo veći odziv. Na samom tom sastanku se videlo da su ljudi vrlo zainteresovani, da imaju šta da pokažu, da žele da pokažu i da žele da i region vidi šta oni praktično imaju u svojim štabom. Ono koliko sam ja mogla da primetim kada su pitanje i lokalni mediji, kada je u pitanju opštinski sajt, to je ono što mi imamo sada trenutno za informisanje građana Mladenovca, to je što je, nemamo lokalnu televiziju kao što smo nekada imali, ali čini mi se da su naši poljoprivrednici i naši stočari i ljudi koji su na neki način vezani za poljoprivredu izdigli se iz tih lokalnih okvira. Zašto kažem, zahvaljujući sajmovima na kojima ste uzeli učešće i vidim da su tu stigla i priznanja i to je onako ono što imponuje. Jeste. Mi svake godine tradicionalno organizujemo 2 autobusa gde naši poljoprivredni proizvođači odlaze u Novi Sad na sajam, Novosadski sajam, najveći poljoprivredni sajam u našoj državi i uvek je tu interesovanje veliko. Bili smo u Kruševcu, pravimo razne te edukativne ekskurzije, pčelari odlaze na pčelinjake, voćari posećuju neke vinarije, stočari su išli na mini mlekare, tako da gledamo da naše poljoprivredne proizvođače edukujemo, a s druge strane i oni traže, oni su prevazišli kako bih rekla okvire naše opštine i oni bi voleli da ne voleli, nego žele da vide nešto drugo. Ako se što vas prekidam, imam utisak, ovo već na neki način lično i ne zamerite, u dosadašnjem periodu, ali i da pohvalim, eto da privatizujem ovaj razgovor na neki način. Imam utisak da je prethodnih godina sjetice poljoprivrednika političari ono u oči izbora, što nije bilo, čini mi se, ovih godina na osnovu ovih akcija koje sam ja ispratio, rekao mi, stigli ste ove godine i bez izbora, i do štale, i do nekih puteva, i do poljoprivrednika, i do vinara i tako dalje. Pa ne znam šta da vam kažem, jednostavno ova godina je, ljudi su bili zainteresovani, bilo je dosta inicijative, te inicijative smo propratili, ništa mi nismo uradili, Bog zna šta veliko. Kažem, taj Novosadski sajam, Institut Novi Sad nas je pozivao na Dane polja, Institut Zemun polje isto tako, sve gde smo mogli da organizujemo neki vid edukacije, da se ljudi jednostavno druže, da razmenjuju iskustva, mi smo to ispoštovali, trudili smo se da njihove, ne mogu kažem želje, da njihove inicijative ispoštujemo, sigurno nismo sve, ali dosta toga, vidi se pomak u poljoprivredi, neću da budem skromna, vidi se veliki pomak u poljoprivredi, vidi se zainteresovanost ljudi, što je jako bitno. Čim su ljudi zainteresovani, onda nešto može i da se uradi. Nađe se prostora i to se uradi. Ja moram odmah da priznam i deo svoje odgovornosti i krivicu da stavim na sebe. Čini mi se da ove godine portal Mladenovac uživo nije previše pažnje poklonio poljoprivrednicima, bit će objektivan. Nismo ušli u selo kao što je to bilo nekih ranijih godina kada su u pitanju mladenovački mediji i to nam je u obavezi u ovoj godini u svakom slučaju, kažem u ovoj godini koja je pred nama. Šta je to što vi možda mogli da izdvojite kao neke prioritete, pretpostavljam da se prave smernice već sad? Gledajte, mi smo svake godine pozivani od strane grada Beograda da učestvujemo na Novosadskom sajmu, dobijemo besplatno mesto i
isto tako na etno sajmu u Beogradu. To smo iskoristili i pozvali naše proizvođače kojima, eto, to je bio neki vid reklame, oni ne samo da su učestvovali, nego su na tim manifestacijama dobili i nagrade. Tako da ih je to praktično, kako bih rekla, plasiralo na neke druge sajmove, nešto. Sada ih ne izdvajam posebno, mislim da je to propraćeno, bilo je to i proizvođača voća i, mislim, proizvođača raznih, ne bi da ih imenujem, da ne bude ovo sad neki vid reklame, ali mislim da su svi ljudi koji su bili tamo vrlo zadovoljni. Evo, ja ovim putem pozivam ljude koji imaju sušare, koji imaju neke proizvode koje smatraju da bi trebalo da budu prikazani, da se već sad prijavljuju. Imaćemo i ove godine praktično dva prostora koja možemo da iskoristimo da prikažemo ono što Mladenovac ima, a Mladenovac ima dosta toga. Ono što ima tradiciju, nema dileme kada je u pitanju gradska opština Mladenovac, to je ona izložba meda koja traje, koja opstaje i na neki način koja se profilisala. Kako je tu saradnja sa medarima? Sa medarima je izvanredna saradnja. Ove godine smo rešili da napravimo dve izložbe. One u principu imaju jednu jesenju, a ove godine smo se dogovorili da napravimo dve izložbe. Zašto dve? Nećemo imati izložbu cveća kao što smo imali prvu prošle godine, nego ćemo da povežemo izložbu cveća i izložbu meda. Da objedinite, znači? Jasne, da ih objedinimo. Iz tog razloga ćemo raditi i prolećnu i jesenju. Mislim da je to onako neki spoj koji može da bude. Biće verovatno u gradskom parku, da što više naših sugrađana učestvuju u tome, da vide. Ja lično mislim da su to dve stvari koje su lepe. Osim toga, ljudi mogu da im bude dodatna zarada i na jednom i na drugom poslu. Eto, tako kažem, mogu da jednostavno sebe pronađu tu i da zadovoljstvo pretvore i u neki vid zarade, ne znam kako bih to rekla. Biće konkretan, kada razgovarate sa poljoprivrednicima, kada dolaze sa svojim problemima, svi mi imamo na neki način svoje u poslovima, može li Mladenovcu da se živi od poljoprivrede? Pa gledajte, sad je to jedno pitanje, onako, ne znam kako bih ga nazvala, bilo koga da pitate da li može da se živi od ovog ili od onog posla, mislim, svako kaže ne može, mislim, ali suština da se u poljoprivredi dešava. Ja sve pohvale ministru poljoprivrede koji je posetio i prošle i ove godine našu opštinu. Imali smo i posetu zamenika pomoćnika, odnosno pomoćnika ministra sad na zimskoj školi koju je organizovao Poljoprivredna savjetodavna služba. Mislim da su oni jako aktivni, da su u svakoj oblasti poljoprivreda je jako široka, pokrenuli po nešto. Poljoprivreda je mnogo velika, tako da to pitanje je vrlo onako diskutabilno, ja ne bih na njega da odgovorim, ali sigurno da ima pomaka, sigurno da se ljudi opredeljuju, naša privreda trenutno ne radi, ljudi traže neki vid egzistencije, kako bih rekao. Sada je period bitan, da tako kažem, izuzetno bitan. Zašto to kažem? Sada se pravi okvir za ono što prestoji. Sada se pravi budžet. Kako su tu očekivanja? Pa gledajte, naš budžet će biti malo proširan u odnosu na prošlu godinu. Imaćemo tradicionalno subvencionisanje osemenjavanja goveda simentalske rase. Imaćemo, javili su, dosta nam se udruženja već javilo, podržat ćemo sva udruženja koja su se javila, tako da ćemo imati i manifestacije i edukacije i posete raznim stvarima, tako da mislim, ta izložba meda, izložba goveda, izložba cveća, izložba u Duboni će biti ponovo. U Rabrovcu smo pokrenuli jedan projekat, vidjet ćemo kakav će odaziv imati, ne bi ga sad ovako najavljivala. Tako da svakog meseca ćemo imati po nešto, a kažem, samim tim što su sela onako se pokrenula, vidim da i druga sela imaju neke inicijative da liče na Kovačevac, na Dubonu, na ova sela koja su malo živnula, kako bih ja rekla. Ako privodimo ovaj razgovor kraju, da pozovemo naše poljoprivrednike, kada je to period, sad da mene da naučite, kad se prave ti konkursi, kada treba da obrate pažnju, zbog vremena,
Gledajte, mi konkurs za osemenjavanje traje čitavu godinu. Raspisujemo ga negde u februaru, isto tako za sve, i traje do 15. decembra. Evo sad, sa današnjim danom se završa. Sutrašnjim danom se završa. A što se tiče udruženja, isti je princip. Znači, oko 10. 15. februara raspisujemo konkurs i konkurs traje čitavu godinu. Komisija zaseda po prijavama i to je to. Ja bih samo nešto vas dopunila i rekla, pored ovoga, pričali smo usko o poljoprivredi, ali mislim da je... Ne za voćare, htela sam da vam kažem za vodotokove. Pošto, pored tog dela poljoprivrede, ja vodim i taj deo. Mi ovde imamo veliku reku Lu koja potpada pod nadležnost Srbija vode, a ostali potoci i sve reke su pod Beograd vodama. S obzirom da u poslednjih 8 godina ništa nije to rađeno, ne treba ništa više da vam pričam kako su zarasli i na šta liče. Sećate se velike poplave 2014. E onda smo na tome dosta radili u ove 3 godine. Klimatski dijalog došao preko nadležnika. Jeste. Stupili smo u kontakt sa Srbija vodama i Beograd vodama, dali im predloge, locirali mi sa našim znanjima služba, locirali kritična mesta, međutim, i poslali nadležnim organima. Nije sve prihvaćeno, prihvaćene su, ja sam prezadovoljna, pravo da vam kažem, 6 kilometara reke Lug je očišćeno na delu gde su hidraši, ljudi koji su za to praktično obrazovani, rekli da je taj deo najbolji da bi voda što pre otišla. Isto tako čišćeno je potok Bataševački, Serava, Kokorin, Smrdan, negde oko 14 km potoka je očišćeno i 6 km Luga, Klanički kanal je očišćen. Tako da, ako sam nešto preskočila, tako da mislim da smo napravili jedan veliki pomak iz tog razloga što smo praktično gradsko jezgro obezbedili. Imamo još dosta problema na poljoprivrednom zemljištu, ali smo prvo gledali da stambene objekte obezbedimo. S druge strane smo ušli u planove i Srbija vode i Beograd vode, tako da sledeće godine već imamo najavljene radove koje ćemo imati u gradskoj opštini. Imam običaj u razgovoru da kažem svojim prijateljima, idem da razgovaram sa članom veće i oni kažu, a to je politika. Hvala vam što ovo nije bila politika što smo razgovarali, ovo je život, rekao. Ja bi još jednu životnu temu, pošto ja pored poljoprivrede vodim i ekologiju. Gradska opština Mladenovac nema nikakve... To su se razgranalo sektorski. Pa kažem, poljoprivreda je ogromna, ja sam sektor poljoprivrede i ekologije. Pošto Gradska opština Mladenovac nema nikakve nadležnosti za ekologiju, računam da će statutom grada Beograda koji treba da bude usvojen, da ćemo imati i dobiti neke nadležnosti, ali mi smo napravili neke sitne korake. Pokrenuli smo akciju Čep za hendikep i tu smo već nabavili neka 3 pomagala ljudima koji su se javili. Ovog puta bih apelovala na sugrađane opštine Mladenovac koji imaju probleme i kojima treba neko pomagalo da se jave, možda i možemo nekom da obezbedimo na ovaj način pomagalo. S druge strane, što se ekologije tiče, pokrenuli smo još 2-3 neke sitne varijante, sitne akcije, odnosno mi svake godine radimo analizu vode na javnim česmama i prošle godine nijedna česma nam nije, ni sa jednog izvorišta nije voda bila ispravna. Ove godine mogu da se pohvalim da je to sa 7 izvorišta je voda ispravna i sugrađani naši mogu na sajtu opštine Mladenovac da vide odakle mogu da piju bezbednu vodu. I prvi put ove godine, posle sigurno 5-6 godina, urađena je sa sekretarijatom za ekologiju, urađena je analiza zemljišta sa jedno 7-8 tačaka gde su oni tražili koje će da budu i na konkursu u sekretarijatu dobili smo 300.000 za pošumljavanje. Eto, to je neki deo, praktično smo, gde god smo mogli da ostvarimo neku saradnju, pokušali, nisu to neki veliki koraci, ali eto, krenuli smo.
Poštovani gledalci, čuli ste, prepuno informacija za naše poljoprivrednike, za stočare, za ekologiju, mnogo toga smo čuli u ovom razgovoru, mnogo toga smo propustili kao portal u godini koju ispraćamo. Ovo je u susret 2019. godini. Hvala gospođi Gordani Dimitrijević Bjeličić, članu Veća gradske opštine Mladenovac, za sve informacije koje smo dobili.